Und die ist doch hier, Elmut, das ist eigentlich. Ah, wo ist das? So. Sad ću ja samo da te pitam, da mi kažeš kako se zoveš. Ana Blagović. I koliko godina imaš? 7. I reci mi kako ti se dopada u ovoj školi, šta si naučila? Da pravim torbicu. Ti se to dopada? Da. Hoćeš nositi tu torbicu? Gospođa Ćirić, šta ova grupa ovde sada radi, deca? Ova grupa ovde upravo izrađuje loptice. One koje su ukrasne, znači otprilike ovako, a za izradu tih loptica su nam potrebna dva kartončića koje isečemo i onda ovako prstićima deca provlače. Ovako. Ovo mora sve da se ispuni ovde, ova rupica koja, onda mora kompletno da se ispuni bum. Kada se to završi, evo ovako, kao što je ovde sada ispunjena. Te kada se ovo kompletno završi, onda nastaje sečenje po obodu ovde, vezivanje, znači kartončići se ovako razdvoje, veže se, loptica i iza toga nastaje šišanje. Ova loptica tek treba da bude srednja šišana. To je upravo onaj detalj na tašnama koji smo videli, koji se stavlja. To je taj detalj na tašnama, ali on može da bude i na kapici, i na mobilnom telefonu, i ne znam, mašta može svašta da podnese. Znači, one su kreatorke, one su dizajneri, gde god budu postavljena lopticu, bit će prelepo. Pored tkanja, ovih ukrasnih detalja, ovde je zastupljena i škola pletenja, je li tako? Jeste. Evo, mi ovde imamo vunu iz Pirotskog kraja, moram da kažem, gde je zastupljeno i pletenje i devojčice mogu da može da urade šal, tašmu ili neki drugi ukrasni ili odevni predmet sa ovom tehnikom.